A nema da vuče, on vuče ruku ovako. Vučeš, ajde. Nema to da radiš. Ajde, ona te važi, koliko imaš godina? Koliko imaš godina, Burac? 13. 13 te važi A vidi on gdje stavi ruka, vidi. Može, 3-4 sad. Lepo ovako. Ajde. Pukneš je nekom ruka. Isto ste jaki. Ne, dosta, dobije svaku poje. Ne, pući će ruka. Ne, pući će ruka. Ne, kako nema? Dima, šta je ovo? Idris, da se tako zoveš? Ne, možda. A čekaj, što si radio da ti to važi? Od Bog brata ime. Ajde, si sam radio? Gde? To mi je Dok je bio još teta. klinac, on je to radio. Koliko si imao godina kad si radio to važi? 7. 7. Brat! Aj sad mačka i ti. Aj ti ja. Pa ćemo ja mačka, može? Aj sad ti mačka. On je jak, Burac, jaki, ovo su još mali. A ja, Janku, što sad ćemo meni? Nisi dove poje. Ajde, može, ručimo. Sani, ja, on i onda ti ručimo svi ruku, može? Ajde, može, mačka, guđa! Spremite se. A ne mogu sad da sam polime sada ruka, mogu sad ja. Ajde. Sa lijevo. Mačka, ajde. Imaš ga, mačka, ajde. Čekaj, Opa, ajde. može? Mačoro, sad mačoro. Mačorcinu. Slab si, ti mora, vidi ga. Mora još da jedeš. A ne može on ovako idu doma. Kraj.